Razmnožavanje reznicama je jedan od oblika vegetativnog razmnožavanja i ovaj način razmnožavanja je veoma popularan i dosta jednostavan za izvesti i na ovaj način možemo uspešno razmnožiti veliki broj biljaka. U ovom videu pokazat ću vam kako da uzgojite limun iz reznice i da biste uspešno uzgojili limun potrebna vam je odgovarajuća temperatura, vlažnost, jačina svetlosti i hormon, ukoliko imate, tim bolje. Evo ovde ispred mene imam saksije sa zemljom. Znači tu sam pomešao humus i rečni pesak. Ovde imam reznice limuna, zatim hormon za ožiljavanje, jedne voćarske makaze, malu bocu za prskanje sa vodom i deo flaše odsečen, znači koji će koristiti da bi konstantnu vlažnost održavao kod reznice. Evo, sada ću vam pokazati sam proces. Znači uzmemo reznicu i odsečemo listove dolje. Znači evo, ovde, ovako. I ostavimo gornjih 3 lista. Znači listove možemo da prikratimo na pola kako bi manje gubili vlagu iz reznice. Evo ovako. I znači donji deo reznice napravimo znači sveži rez na njemu i umočimo u hormon. Ovako. Znači dobro ga umočimo u hormon. I sada, znači, da ne bismo hormon sa reznice skinuli prilikom ubadanja u zemlju, napravimo sa malim drcetom rupu u zemlji i polako ubacimo u tu rupu reznicu. I malo okolo utisnemo zemlju. Zatim uzmemo flašicu sa vodom i malo poprskamo i po listovima i pored po zemlji. Znači zemlja ne sme da bude previše vlažna jer u tom slučaju dolazi do truljenja, a ukoliko je previše suvo onda će reznica da se isuši i propašće. I sada da bi konstantnu vlažnost održali na reznici stavimo jednostavno gore ovakvu flašu preko. Ovako. Znači i sada što je potrebno, znači nikako da ovu reznicu stavimo direktno na sunce, nego je stavimo negde u poluhladovinu. Znači potrebna temperatura se kreće negde od 21 do 26 stepeni. Znači to je neka idealna temperatura za ožiljavanje reznica limuna. Što se tiče reznica limuna, znači izaberemo znači zdrave grane. Evo sada ću vam pokažem još jednu, znači isti proces. Znači zemlja je navlažena, ali nije znači nikako previše mokra. Znači kada uzmete u ruku možete da istisnete tek po neku kap iz nje. Znači to je otprilike savršena vlažnost. Evo, znači odsečem listove sa reznice, donje. Znači ovako. Možemo da ostavimo 2 do 3 lista i prikratimo malo listove. Evo ovako. I prikratimo donje, znači da osvežimo rez na reznici. I sada umočimo u hormon za ožiljavanje. Evo vidite. Znači on inače služi kao dezinfikaciono sredstvo. Znači dezinfikaciju. I evo ovako. I malo zemlje stisnemo okolo. I naprskamo malo po reznici, tako da stvorimo znači vlagu i prekrijemo. Znači potrebna je visoka vlažnost da bi reznica pustila korenje i temperatura. Evo vidjeli ste sada na koji način možete da razmnožite limun iz reznice i na ovaj način možete da koristite i kod, na primjer, ožiljavanja mandarina, kumkvata i drugih citrusa. I to je to. Pozdrav!